što je red, prvo bih žela da čestitam treneru ekipe Menge i njegovim igračicama na pre svega uspešnoj sezoni do sada i na pobedi večeras u finalu Kupa. Milan je jedan od retkih trenera koji imaju moje puno poštovanje i jako cenim njegovu posvećenost i njegov rad, pogotovo sa mladim igračima. Jesam tužna zato što smo izgubili, ali mi je drago što su danas na terenu bile dve najmlađe ekipe. Kada već naša liga i naši klubovi, kada već nemamo predstavnika na nekom višem nivou i na nekoj evropskoj sceni, onda bar možemo da iskoristimo da radimo sa mlađim igračima i da njima pružimo priliku i šansu da se otisnu negde odavde i da vide kako to izgleda u inostranstvu. Tako da zaista sam ponosna što su dve ekipe ovako borbene, mlade, sa puno želje da uče, to znam kroz svoje igrače i kroz razgovor sa Milanom i vidim na terenu. Što se tiče današnje utakmice, imali smo jako loš procenat šuta. Otvarali smo lošu utakmicu i dosta se iscrpili u tome da vratimo rezultat na bar neki egal. Uspeli smo u tome, ali nije bilo dovoljno da utakmicu i preokrenemo skroz u našu korist. I ono što ja hoću da kažem jeste da sam svesna u kakvom klubu radim i kako ime predstavljamo mi na terenu. I ono što kažem od mojih igrača jeste da svim srcem odigraju svaku utakmicu sa maksimalnom borbenošću, a rezultat je meni u drugom planu. Znači njihovo požrtvovanje, njihova želja, njihova borbenost je ono na što ja pokušavam da stavim akcenat i da im svemu tome pomognem da budu malo bolji igrači. Hvala. Da li ima pitanje za gospođu Bojović? Ima pitanje za gospođu Bojović kad sam već tu. Pa primećujem svaki put kad gledam na moju žalost kako gubimo od ove ekipe, da uvek u tim početnim minutima, znači igraju strahovitu odbranu nama, i uvek naprave tu razliku koju stalno jurimo. Da li možemo sledeći put da nešto uradimo protiv njih, da ih recimo, ja se izvinjavam ovom treneru, da ih malo grublje fauliramo ili da nešto, šta god da mislimo da im ne dopustimo da budu toliko oštri prema nama, a mi nismo toliko oštri prema njima. I oni su inače jači tim, ja to podlačim, bolji su i čestitim na tome. Ali nekako nas uvek, izvinjam se na izrazu, zgaze nas u prvih 5 ili 10 minuta ili četvrtini i posle se to tako vozi. Nam je jako teško da ih stignemo, ali nešto imam utisak kad bismo izvukli živu glavu u toj prvoj četvrtini da bi posle njima bilo malo teško. Pa dobro, učimo iz svake utakmice, tako da mislim da idemo sve bolje i bolje i da će neki naši naredni susreti biti neizvesniji nego što su bili do sada, a mi realno protiv ove ekipe imamo tek 2 poraza pošto na ova ekipa. Pa znate kako, oni stvarno igraju jako lepu košarku, jako brzu i jako agresivnu košarku. To nije bio trend u Partizanu i da bi se tako nešto uspostavilo potrebno je vreme. Ja mislim da mi ove godine igramo bolju agresivniju košarku nego što smo igrali prošle godine, ali to je sve jedan proces, očekujem da ćemo u trećoj sezoni biti onakva ekipa kakvu ja želim da vodim. I naravno u trećoj sezoni će onda verovatno rezultat protiv ekipe Mega biti bolji od starta. Hvala puno. Da li ima još pitanja? Ukoliko nema,